Uvek imam taj isti neki osjećaj nekog divljenja i neke tuge kada igram toj prema toj ženi, prema svim nekim ženama koje čiji makar i delovi priče su sadržani u priči ove žene. Naravno, mnogo toga se promenilo u našim životima od vremena kad je Petrija živela i taj i ali kako se ljudi veoma sporo menjaju iznutra, mislim, mi se menjamo spolja, je li, imamo drugačiju garderobu i tako, tehnologija, ali iznutra i dalje krijemo tako neke ožiljke, neke rane, neke bolne tačke u životu i postoji ta borba i mislim, svaki put kad razmišljam posle o tome šta je rečeno u tom tekstu i kako često dobijem neku potvrdu u životu, ja kažem da, ja se slažem sa tim, mislim, slažem se sa tim da život patnja i da je neki put ti dođe da ga prekineš ili da, ali onda, znate, kad ona kaže kako pomiluje psa koji umire i onda on, njemu je lepo. I kad hoćeš da se oslobodiš patnje, onda se ono, oslobodiš svega. I kako svaki čovek tu muku životnu i patnju nosi i da je to znak života. I zapravo jeste. Mislim, onda kad postanemo ravnodušni i kad nas ništa više ne boli i kada nas ništa ne muči u smislu da nešto hoćemo, da negde idemo, onda znači da smo nekako iznutra mrtvi. I tako. Ova žena je, mislim, živa do kraja i to je nešto što je mene tada kad sam bila mlada i sada me to fascinira. I tako bih nekako volela da ostanem tako živa. Živa. Da živi moj život do kraja. I da znam da ću jednog dana otići, kao što ona kaže, jedan dan ima da bide i to, sam će da me zovne i ja ću da pođem. Jel? Ali kaže, neću da mu u susret trčim. Tako da, mnogo je, mislim, mnogo mudrosti ima u tome.